prethodne 4 godine koristim burad Đorđevića u proizvodnji vina i koristim dosta za crvena vina. Sad u zadnje vreme sam počeo da koristim njihovu burad i za bela vina. Sad ono što je ovde zanimljivo, ja sam ranije koristio i druge srpske proizvođače i uporedno sam koristio i francuske i italijanske proizvođače buradi, čak i čileanske, ali mislim da sam ovde sa Đorđevićima našao dobrog partnera, zato što tačno ono što mom vinu pogoduje, ja mogu da dobijem od njih. Tu ima sigurno i nekih nedostataka koji su bili u prethodnih par godina, rokovi isporuke koji nisu mogli da postignu, koji su meni bili neophodni, ali sam u međuvremenu se dosta toga i promenilo i oni su promenili i tehnologiju izrade buradi. Sama burad su po mom mišljenju jedna od najboljih u Srbiji što se pravi i, na primjer, ovde konkretno u ovoj vinariji Đurđevića Legat imamo neka vina koja, mi ih zovemo premium vina. Mi ih pravimo delom iz francuskih buradi, delom iz ekskluziv Đorđevićih buradi, što pokazuje sam kvalitet buradi koji oni mogu da izbace. Čak pri slepoj probi, kada smo upoređivali francusku burad i Barik Đorđević, Đorđevićeva burad su uspela čak da dobiju i mnogo bolju ocenu nego francuska, iako je isto vino, isti dan sipano u burad, isti način ovinjavanja buradi, uspeli smo da dobijemo mnogo bolji kvalitet iz ekskluziv Đorđevića. Pa evo, ovde imamo skoro 80%, ovde imamo 120 buradi, gde se trenutno nalazimo u Barik sali vinarije Đurđevića Legat, ali negde 70 do 80% je Barik Đorđević prisutan. Imamo tu i drugih srpskih proizvođača, imamo i francuskih, mađarskih buradi. Ono što je sigurno to je da mi klasik varijantu, na primjer otiska koji pravimo ovde u vinariji, pravimo isključivo iz ovih buradi, a premium, kao što sam već rekao, mešamo deo francuskih, deo mađarskog i ekskluziv varijantu Đorđevića. Do sad, ta klasik varijanta koju smo pravili, vino se zove Otisak, tu je 70% Merloa i 30% Cabernet Sauvignona. Uspeli smo da dobijemo na međunarodnim sajmovima u Bergamu zlato, na dekanteru srebro, bronzu za to neko vino koje je proizvedeno. Ono što je meni jako interesantno, to je da smo uspeli da dobijemo ovde za bela vina, jedan od retkih sivih pinoa. U principu sa domaćim proizvođačima bela vina i srpska burad su problematična. Dosta su nagorela, dosta je divlji hrast i tako dalje. Sa Đorđevićem smo uspeli da napravimo tu neku korelaciju. Baš ovde jedno LT bure iza mene, sivog pinoa koji je mekan, jako lagane, elegantne arome koje on dobija od bureta, nije arogantan, nije pretežak i uspeli smo baš, po mom mišljenju, da dobijemo jedan vrhunski barikirani sivi pino koji nije degradiran buretom, već oplemenjen buretom. Što se tiče premium vina koja pravimo opet u ekskluzivu, tu imamo otisak vremena koji je delom korištena su francuska, delom korišteno mađarsko bure, delom je korišteno ekskluziv Đorđević i jedan mali deo u tom vinu je i klasik Đorđevićevo bure. To vino je osvojilo na dekanteru srebro, ovde na našim ocenjivanjima je svuda manje više dobijalo zlato. Ja sad ne znam konkretno koji pojedinačni ocenjivač iz sveta je ocenio, 92 boda mu je dao, tako da sam jako zadovoljan sa barikiranjem vina u ovim buradima. Pored toga, ono što bih želeo da naglasim, ja radim kao konsultant i za druge vinarije i destilerije. Sad jedna destilerija je tu zanimljiva, destilerija Prezident. Tu smo uspeli, tamo imamo u principu običnu burad koja su čak i ošmirlana s unutrašnje strane i tu imamo burad od 300 litara.
tu imamo negde oko 130-140 buradi koje su puni destilatom, u većini slučajeva je to šljiva, razne sorte šljive. I nakon dobrog ovinjavanja dobili smo izuzetne rezultate u sazrevanju, što je po mom mišljenju jako bitno, i nismo dobili toliko vanilastih tonova, nismo dobili konjačnih tonova u toj šljivi. Znači, šljivi smo uspeli da sačuvamo, destilatu smo uspeli da sačuvamo ono što je sortno, što je lepo, što mekane tonove, a ne da ih prebarikiramo kao da smo stavili samo kocke u destilat. Destilat je, ti prvi destilati koji se stavljaju, u principu neke smo čak i prepicali da bi izvukli te prve taninske tonove, ali već drugo punjenje tih buradi planiramo da ostavimo čak i do 12-15 godina, jer se sazrevanje destilata u malo izluženim buradima drastično produžava i možemo da bez problema u principu držimo destilate i po par godina. 3 godine je neki minimum u toj destileriji što držimo destilate i evo već imamo drugo pražnjenje tih buradi, što je meni fenomenalno, da burad M lepo sazre, M ne dobijaju onu preveliku crvenu boju, brown boju od hrastovina, od tanina i tako. Za ove 4 godine sa Milanom sam napravio jako dobar odnos, tako da bukvalno ako ne može da se reši odmah, reši se u najkraćem mogućem roku, tako da i kao firma i kao ljudi, to ono što mogu da potvrdim, ja volim da radim sa ljudima i mislim da bolji odnos sa nekom firmom teško da mogu da imam kao što imam sa Barik Đorđević, tako da nemam potrebe ni da ih preterano hvalim, ali ono što jeste jako zanimljivo, to je da na svaki moj poziv se odgovara u najkraćem mogućem roku. Čak mi nismo imali ni jednu reklamaciju, tako da ja ne mogu da kažem da smo imali problem da nam je procurelo bure pa da je trebalo nešto reparirati, raditi i tako dalje. Burac su stvarno fenomenalnog kvaliteta.